Ne, nemojte da me, ne. Kao nemam svoju zvezdu. Ja mislim da se ovde vaš put završava. To je, kažemo, naslovna numera iz filma Crna Marija. Provala sve sam ja, volela i patila. Naša sljedećeg gosta, ponavljam. I što ste me zvali? Prva reč. Merkur. Mesec. Mesec je sam plovio. Kada gledaš taj film, ti imaš utisak kao da to su junaci, to je neka mala rock'n'roll istorija. Kao da gledaš dokumentarni, a ne igrani film. Mesec je sam plovio. O bendu koji traži svoj identitet, svoj pravac. Potpuno je ludilo.